Uređenje i pošumljavanje parkova jedan je od prioriteta javno-komunalnog preduzeća Komunalac kao i opštine Inđija. Građani očekuju da se parkovske površine urede jer rado provode vreme u šetnji na otvorenom. Veoma dobra vest. Taj park, ja stanujem tu u blizini, taj park je davno napravljen, nikad nije uređivan i mislim da je krajnje bilo vreme. Vreme je sigurno, krajnje je vreme. Fale klupe, a dosta ima tu starijih penzionera i ljudi kojima treba kad se šete tuda, da neđe odmore malo, ali nemaju gdje da sjedu, nemaju ništa. Da treba urediti park, treba. Svakak čas pozdravljam svaku akciju vezanu za održavanje zelenih površina i ekologija. Reč je o uređenju tri velika parka, kod osnovne škole Jovan Popović, kod železničke stanice i Novosadskoj ulici u Inđiji, takozvano Vašarište. Za te namene opredeljena su sredstva u iznosu od 20 miliona dinara, a ono što donekle usporava realizaciju tog posla je priprema javne nabavke. Morate osvatiti neku drugu stvar. Daleko od toga da na neki način sad želim da branim, samo želim da budem realan sa ljudima koji se bave javnim nabavkama. Čitavo odeljenje to ima dva čoveka koji to radi. Pripremiti jednu javnu nabavku tipa velike za vrtiće, pa rekonstrukcija suda. Pa nema nedelje da nemamo jednu ili dve javne nabavke i koje ne vidite u infrastrukturnom smislu. Javna nabavka mora da ide i za dodelu, ne znam, laptop računara, mora da ide i za papir, mora da ide i za kafu, vodu i ovo što pijemo svi na sistemu, na skupštini i tako dalje. Dakle, imate bezbroj javnih nabavki koje građani ne mogu da vide. Projekat za uređenje parka Vašarište je završen. Za kompletno uređenje tog parka već je opredeljeno 6 miliona dinara, pa se očekuje da će planirano uskoro biti i realizovano.